Prvo ćemo da napravimo jednu smesu za čišćenje fugne. Kao mera će nam biti potrebna jedna kafena šoljica u kojoj ćemo dodati ništa drugo nego sodu bikarbonu. Svi znamo koliko soda bikarbona dobro čisti, tako da je nećemo izostaviti ni ovoga puta. Napunit ćemo malo više od pola šoljice sode bikarbone, pa dodati ovako u jedan kalčić, zatim sipati jednu šoljicu sirćeta. Sipajte i sačekajte da završi reakciju. Da. Malo je curilo sa strane, zato što sam naglo sipala. Mislila sam da neće toliko da se podigne, ali dobro. Stavit ćemo ovo sa strane i sačekati malo da se ovo sve slegne. A u međuvremenu ćemo napuniti pola šolje deterdženta za sudove. I dodati. Ja ću dodati ovako malo, praktično pola kašike morske soli, premešati i ostaviti da se ona otopi. I evo, dragi moji, kao što možete da vidite, ovo je kamenac koji se baš lepo ovako po pločicama nakupio. Tu su i ostaci sapuna. Što vidite, i po fugnama ima kamenca i ostataka vode. I evo, pogledajte, ovaj ugao ovde se nakupila buć. I sad ćemo sve to da probamo da skinemo uz pomoć ove smese. Treba će nam jedna četka, može biti i ovako neka za zube koju koristite za čišćenje svega i svačega. I prosto jednostavno ćemo da istrljamo. Istrljat ću ovo ovde, pošto i tu ima. Sada ću samo ovako da prebrišem. Kao što vidite, kamenca više nema, ni pod prstima ga više ne osjećam, sve je glatko. Vrlo lako i stvarno skida sve fenomenalno. Evo, pogledajte koliko se isija sve ovo. Sada ću sredim i ovaj ćošak koji mi je tako nepraktičan za čišćenje. Opet ću da umočim ovo smesu i da izribam sve. Možete da izribate pa i da ostavite malo da odstoji. Mada, kao što vidite, nema potrebe jer ovo silazi jako lepo. Izribat ću i umočit ću još malo i izribati u pločice. A zatim ću da isperem ovo. Evo, pogledajte. Ovo je stvarno super stvar. Skida veoma efikasno i jeftino. Možete sami da napravite kod kuće, nema potrebe da trošite novac na skupe preparate za čišćenje, kada sami možete napraviti nešto što je 100 puta efikasnije. Nakon što ste oprali pločice i oribali fugne i zadovoljni ste kako su čiste, uzmite jednu najobičniju belu sveću i istrljajte ih ovako. Na taj način nećete morati da čistite fugne tako često, jer ćemo preko njih ostaviti sloj voska. Višak ću ovako da obrišem. Sloj voska koji će da zaštiti fugne i one se neće tako lako prljati, neće se tako lako hvatati buđ, ani kamenac na njima. Možete ovako ostaviti jednu sveću bukvalno u kupatilu za ove stvari. Inače, ovo je i univerzalno sredstvo kojim možete čistiti cijelo kupatilo. Jednostavno prebacite ovako u teglicu, pa ga sačuvajte za neko drugo korišćenje.
Ja se nadam da će vam biti od koristi ovaj video. Puno vas pozdravljam. Ćao!